danas živimo u vremenu kada je imperativ biti večno mlad, večno lep, večno zategnut, sa svim zubima, preplanuo, vitak, i ljudi se podvrgavaju svim mogućim tretmanima i postupcima ne bi li te imperative savremenog sveta ispunili. Ali, pored te spoljašnje lepote koju svi želimo da očuvamo, a nekad čak dobijemo i neprirodne rezultate kada koristimo plastičnu hirurgiju, svi negde intuitivno znamo da se ta mladost može sačuvati ipak prvenstveno iznutra. Postoji nove grane medicine. Jedna od tih grana je regenerativna medicina. Medicina koja uključuje niz postupaka ne samo u lečenju do sada neizlečivih bolesti, gde dominantno mesto imaju takozvane matične ili stem ćelije. Tu dolazi i regenerativna, dolazi i anti-aging medicina, medicina koja se bori protiv starenja. I ona ima više pravaca. Ima pravce kojim se obezbeđuje pristup gde će spolja telesno osoba da izgleda mnogo mlađe nego što je, ili da ima željeni izgled. To su i plastična hirurgija i različiti kozmetsko-mezoterapijski pristupi koji su izuzetno ozbiljni, ali koji ne mogu da daju dugoročno efekat. I naravno, što je nužno, nužno je obezbediti da unutar organizma vitalne funkcije budu što mlađe, da duže traju, i to je suština borbe protiv starenja. Koliko neko pije vodu, zato što to je jedan izvor života, vi vidite, na primjer, savremeni čovek dnevno zaboravi da pije vodu. Dnevno zaboravi, znači puše ljudi po 2-3 pakle cigarete, a zaboravi da piju vodu i zaboravi, znači, na svoju ishranu. To su druge metode koje su, znači, od stare Grčke, od stare Egipta, znači metode koje treba da budu pravilne da bi bila ne samo psihofizička i zdravstveno, znači da neko živi kvalitetno. Nije bitno da li ćemo mi da živimo 20-30 godine, ali kako ćemo da živimo? Nedavno se pojavila vest da će u Srbiji upravo biti razvijen lek koji će produžavati životni vek čoveka, i to na kvalitetan način. Taj lek ima radni naziv telomerin, razvijat će se na Fakultetu za biofarmiku Univerziteta Megatrend u saradnji sa čuvenim svetskim profesorom doktorom Žežerom. Radi se na projektu dugovečnosti, procenjuje se da bi sa tim lekom koji ima već zaštićeno ime, zove se telomerin, ljudski vek mogao da se produži do 140 godina, ali vrlo je važno da se kaže kvalitetnog života. Jer ako čovek posle 100. godine nije dovoljno sposoban ni mentalno, ni fizički, to je onda mučenje. Ako se obezbedi 140 godina kvalitetnog života, i mentalnog i fizičkog, onda ćemo na kraju dana, slikovito rečeno, da znamo da smo uspeli. Znači, zdravlje, produžen životni vek i kvalitet života su imperativ medicinske nauke i struke u toku čitave njihove istorije. Znači, treba naći lek koji će sačuvati tu telomeru, substancu koja se nalazi na vrhu hromozoma, koja se troši u toku deobe, a koju, čije nastanak i funkciju stimuliše enzim koji se zove telomeraza i koji je predmet proučavanja kolege Dežera, koga ja znam već nekoliko godina unazad kao aktivnog učesnika u međunarodnoj, znači Svetskoj asocijaciji anti-aging medicine. On je u bordu ti ljudi koji se bave intenzivno, profesionalno tom anti-aging medicinom, svako naravno sa svog aspekta. Mi smo svi u očekivanju u tom novom projektu, znači mi se nadamo da će taj lek, znači da bude, da uvek može da produži i da bude uspešan. Naravno, još uvek je to sve u eksperimentalnoj, znači, fazi. I to je veliki projekat i tu treba da učestvuju, znači, više poznati profesori, kako ste vi rekli, znači, i doktor Leževe, a sa druge strane, kod nas biće sigurno profesor Tomislav Jovanović. Ja prihvatam da budem uključen, znači, isto ako me pozovu za taj projekat. Tu sigurno treba da prođe neko vreme, eksperimenti i tako dalje, dokle da se dokaže. Pošto se u ovom trenutku taj preparat testira na miševima u Francuskoj, nastavit ćemo sa tim testovima i narednih par godina ovde u Srbiji na našem fakultetu za biofarming, i kada
profesor Dežežer i tim istraživača, stručnjaka sa našeg fakulteta za biofarming, sa našeg medicinskog fakulteta, ali bi taj tim morao da bude mešovit, i naravno istraživači iz Francuske budu rekli da je potpuno bezopasan i nema nikakve posticine uz pojave za čoveka, tek ćemo onda da napravimo eksperimente sa ljudima u dubokom uverenju da će u toj fazi kada lek bude oproba na ljudima, već da bude praktično u fazi spremnoj za tržište. Dakle, da bi čovek ostao što duže mlad i zdrav, mora da vodi računa o svom načinu života, da smanji stres, više se kreće, zdravije hrani, a lekovi i medicina su tu da mu pomognu i podrže ga u želji za kvalitetnim životom. Koliko će ovi preparati i postupci biti dostupni prosječnom građaninu u uslovima sve veće ekonomske krize? Naravno, u toj prvoj fazi, zbog toga što će sami istraživanja da budu preskupa, samim tim neposredno posle istraživanja ono što će da se proizvede mora da bude i skupo, jer treba da se na neki način toliko velika investicija vrati. Ali kroz par godina od trenutka kada lek se bude pojavio na tržištu, ja mislim da će njegova vrednost da bude takva, da bude dostupna gotovo svakom osrednje stojećem građaninu zemlje Srbije. Na početku može da bude skup lek, ali to će biti kao što je na početku bilo jako skup mobilni telefon, ili što je jako skup bile su, znači, avionske karte, a sad ne postoji čovjek koji bi mogli to da priušti sebi, a mobilni telefone se dele besplatno. Znači, kad se to bude razvijelo i tako dalje, ja mislim da će cena da opada. Da li ste čuli da će u Srbiji da se proizvodi lek za produženje života i mladosti, da će moći da se živi do 140 godina, kako se priča? Jesam, čula sam, da. Drago mi je, pa to je dobro, pozitivno. Pa mislim da nije loše. Da budemo dugo živi, mladi, zdravi, pravi. Lek da neko pije da bi produžio, ne znam, život, neki van života, to sumnjam. Ne bi. Zašto? Pa ne znam, zato što verujem da svakom suđeno koliko će da živi, svako ima svoj životni vek, tako da... Lekovi tu ne pomažu? Pa ne mnogo. Hoćete biti korisnik tog leka? Pa ako budemo u mogućnosti, zavisi koliko će se plaćati.